Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info i Centar, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da mi danas bude gost, najbliži saradnik Borke Vučić, gospođa Mirjana Čorlija. Pomoz Bog, Mirjana. Bog pomozi. Mirjana, evo, rekao sam čas, san to mislim. Ne samo što ste zanimljiv svedok jednog vremena, nego cenim ono što ste radili i cenim ono što ćete reći. I smatram vas i iskrenim patriotom. Za ljude koji ne znaju, ja sam rekao, vi ste bili najbliži saradnik Borke Vučić, radili ste na Kipru 90. godina, radili ste i početkom kada je bila smena te vlasti 5. oktobarska, upoznali ste i te prve godine, te promene vlasti, tog puča. Hoćete i objasniti šta se tada desilo kada su u pitanju finansije, kada je u pitanju naš bankarski sistem, ali mene kao istoričara nešto na početku jako zanima. Pričali ste u knjizi ima o arhivi Beogradske banke na onom među spratu i sve. Mene sad zanima kao istoričara, gde je ta arhiva Beogradske banke, pošto pričate stalno u knjizi i govorite da se sve po zakonu radilo i svaki odluka i sve se to arhiviralo kako treba i donio. I to nama istoričarima mnogo znači kad ima. Jer se zna da je arhiva Beogradske banke. Ostalo je, kada sam ja izašla iz banke, ostalo je na Kipru zaključeno u zgradi banke. Znači tamo je... E sad šta se dalje sa tim dešava, koliko ja znam, zgrada stoji tako zaključena i propada. Propada i s njom arhiva. A je li ta arhiva kao u disketama sačuvana, kako je tada bilo, ili u onim trakama, ne znam da li su još trake bile, ili u papirima? Da, pa dokumentacija je u originalu u papirima, sve se čuva, od 79. svaki papir koji je, znači ne samo transakcije, nego i odluke banke i sporazumi, da li su bili finansijski ili poslovni, to je sve sačuvano, svi dosije i svih komitenata, znači sa apsolutno sve što ima bilo kakve veze sa bankom, a posebno mesto je gore na spratu gde je bio naš računski centar, gde je bio server i jedna posebna kancelarija, tu smo imali elektronsku arhivu. I u početku su to bile diskete 89. godine, kada je to bilo jako malo i onda su se čuvali samo transakcije, jer je bio, na samom početku je bio samo knjigovodstveni sistem. To je gospodin Maslaković napravio i to je prosto onako bilo da bi moglo na kraju dana da se sabere, ajde da kažem jednostavno plus i minus, da se vidi sa koliko novaca banka raspolaže, da li može šta da plasira ili da koja sredstva može da očekuje eventualno. A međutim, kako je mi smo napravili tim, gospođa Vučić je to uradila još 1991. godine, formiran je tim u banci kada je odlučeno da se automatizuju svi poslovi u banci. Znači, ne samo da se unose, da kažem, vaučeri i te knjigovodstvene transakcije, nego da kompletna, kako bih rekao, poslovanje, čitavo poslovanje banke da bude u elektronskoj formi. I mi smo u svakom odelenju imali deo programa, ja sam bila glavni programer, ja sam pisala programe, ali to ne bih samo mogla da uradim da nisam imala taj tim. I oni su, da kažem, uz njihovu pomoć sam ja učila odelenje po odelenje kako banka funkcioniše, koji su zahtevi, kojim izveštaji trebaju, koja vrsta obrade podataka i tako. Tako da smo mi već od 1991. godine imali apsolutno poslovanje banke kompletno na, e sad moram da kažem, trakama. Jer toliko, pošto su bili milioni transakcija, to više nije ni moglo na disketama da se čuva. Pa su se onda pojavile, kako je išla tehnologija, streamer trake, pa iza streamer traka takozvane DAT trake, koje su bile ovako male, a u gigabajtima imali su veliki kapacitet. Tako da smo mi pravili backup na dnevnoj bazi, svakoga dana dve kopije, svakog meseca i svake godine. I to je sve bilo arhivirano, po danima obeleženo, arhiva je bila, koji god dan da ste hteli, mogli ste da izvedite traku za taj dan, da vidite kakav je bio bilans banke. Drugim rečima, kad su u pitanju, nazovimo, kiparske pare i rad Beobanki na Kipru, ko hoće da sazne istinu, može, samo je dovoljno da srpske vlasti kažu, ajde, odemo,
idemo na Kipar da saznamo istinu, otvorimo arhiv i onda uđu, na primjer, istoričari, knjigovođu i sve, sednu, pogledaju i vidi se šta je crno na belo, da ne pravimo toga mit i onda tačno vidimo, možemo da vidimo istoriju, hajde jedno. Ali, evo sad da vam kažem, sam izvinjam se, mala ispravka, nije Beobanka, nego Beogradska banka. Izvinite, ja pravim stan, meni je brat... Ne, meni je radio brat u Beobanci, a ja umjesto toga često mešam. Objasnite za gledalce, čisto da znaju razliku između Beobanke i Beogradske banke. Pa, Beogradska banka je bila, zvala se u stvari udružena Beogradska banka. Znači, ona je bila sistem koji je obuhvatala više banaka, u koje su ulazile i Beobanka, i Investbanka i još nekoliko banaka. Tako da je u stvari to bila, kako da kažem, krovna banka za jedna od krovnih banaka. Jer mi smo imali je udruženu Jugobanku, koja je isto tako imala svoje ekspoziture, samo što je Jugobanka, one su se zvale osnovna banka, pa po raznim gradovima. Tako da, to je malo sad kako je bila struktura bankarstva u Jugoslaviji. Ali u svakom slučaju, kompletno bankarstvo jugoslovensko je bilo pod jurisdikcijom Narodne banke Jugoslavije. I nijedna banka nije mogla da radi, sve je bilo državno. Dakle, država je upravljala i raspoređivala poslove, da tako kažem. Pa se tako desilo i sa bankom na Kipru. I sada, samo jedan mali detalj sam htjela da vam kažem. 79. godine sam radila, moj prvi posao je bio u ambasadi Ekvadora u Beogradu. I sad, prvo jedan detalj, kakva država Jugoslavije je bila. Znači, Ekvadorska ambasada u Beogradu je pokrivala 4 zemlje. A centrala je bila u Beogradu. I vi ste imali jednu ovako debelu knjigu u kojoj su bile sve ambasade koje posluju u Jugoslaviji, a koje su imale centrale u Beogradu. A sada pogledajte koliko ambasada imate u Srbiji. Dobro, veća zemlja, uređenija zemlja. Jeste, jeste. Možemo da govorimo o tome da li je bila srpska, da li je bila prema ono... da li je bila komunistička samo, da li je već bila diktatura ili nije, ali je bila država uređena i imala je neki pravni sistem koji se poštovao. Za razliku od sad jednom govoriš, a drugom misliš. E sad, 79. godine dođe prvi sekretar u ambasadu, on se zvao Francisco Suesco, mlad čovjek, doktorirao je u Istočnom Berlinu na pravnom fakultetu i sad kad dođe, pošto sam ja bila jedini, da kažem, stalno zaposlen u ambasadi od naših učlena. A šta ste radili? Bila sam lični sekretar ambasadora i tako tehnički sekretar, administrativni sekretar. Radila sam i šifrovanje i sve, mislim, onako, vodila sam celu ambasadu tehnički, da kažem. I oni su dopustili da neko ko je stranac im vodi ambasadu? Pa to je, uvek je bilo, neko naš je morao biti zbog jezika. A ja sam tu došla na preporuku svog prijatelja koji već radi u brazilskoj ambasadi, slučajno sam tu došla i divno smo se složili i to je stvarno jedan onako prekrasan period mog života. E, ali sad kad je Suezkom došao i onda kogod dođe novi u ambasadu, on tako sedne sa mnom da popriča, da pita onako narodski, jel, kako stoje stvari, da se raspita kako se žive i tako. I u jednom od tih prvih razgovora on meni kaže da će se Jugoslavija raspasti. Kada je to bila? 79. 79, odmah prve? 79. On govori o raspadu. I, kako da vam kažem, ne mogu da kažem da je pogrešio, jer tehnički nije tako bilo, ali suština svega jeste Kosovo i Metohija. On je rekao sve će početi na Kosovo i Metohiji. Pa i počelo, prvi nemiri su bili 81. ili 80. na Kosovo. 71. druge, tako je nešto. Da li se sećate štrajka u rudniku? On je kasnije došao, ali prve one demonstracije studentske 81. druge. Ali zašto spominjem štrajk u rudniku? Zato što su rudari albanski uglavnom, koji su bili u rudniku, oni su štrajkovali. I u Sloveniji je ozavaš. I ko ih je hranio sa zadnjeg uloza rudnika? Slovenci i Hrvati. A kako smo mi to saznali? Tako što se jugoslovenska naša televizija, da kažemo RTS, preobuka u Deutsche Welle. I sa one strane otišao da snima, isto je bilo i sa trovanjem dece albanske, ako se sećate, stalno pozorišne predstave. Da ne kaže sad koji je to otrov, koji je otrovao samo albansku decu, a srpsku nije, jel? I onda, jel, ta sve svetske vesti, kako deca padaju mrtva od srpskog otrova,
a onda naša televizija uđe u bolnicu, deca ciče, skače, igraju se, raduju se, živa i zdrava. Znači sve pozorišne predstave. I sada kada to sve tako povežete desetine situacija i kakvih, vi dođete na ovo gde smo mi sada. Kad smo kod raspada zemlje, mene zanima je li se taj raspad u finansijskom smislu, kad ste već radili u bankarskom sistemu, predvideo, kako je on bio? Jesu znali bankari da će biti raspad države? Pa, kako da vam kažem, naslućivalo se. Ja ne znam, pošto tada sam ja bila u kabinetu potpredsednika, pre odlaska na Kipar, znači pre 90. godine, ja sam bila u Jugobanci od 84. do 90. u kabinetu potpredsednika. I nisam bila, znači nisam bila šef kabineta predsednika i nisam prisustvovala tim, da kažem, velikim sastancima, kao što sam posle na Kipru, jer sam bila najbliži saradnik gospođe Vučić. Tako da ne mogu da znam pre 90. godine, ali ja mislim da ovi stručni ljudi da su znali šta se događa. Da ne pričam sad o onim upadima u platni promet zemlje, to znate, jel, koga kako optuživao, a u stvari uvek je bila ta... Zato je to meni strašno što je, da kažem, ta Slovenija i Hrvatska, Slovenija pre svega, uvek je... Znate, kad Vučić kaže Slovenci su bili korektni partneri na istome poslu, nisu bili korektni. Ovde niko ne govori o 80 ubijenih regruta na mostu u Sloveniji. Da li možete sad nađete videoklipove kako je teritorijalna odbrana Slovenije, šta je radila i ubijala? Da, oni su započeli sve, a na kraju su najmanje su platili raspad Jugoslavije i najviše su dobili sa tom Jugoslavijom. Sačuvali smo ih sa simulacijom i sad još su gospode i prodaju nam neku kulturu i sve. Ja isto, ja sam inače 10 godina stalno zbog svoje ruke išao u Rimske Toplice u Sloveniji. Ja jesam, imam lepe doživlje odatle, ali sam tada osetio tu njihovu Nemačku... Setite se Alpe Adria, to je i pogranične stvari. Kada pričate o finansijama, oni su napravili pograničnu zonu koja je finansijski bila, da kažem tako reći, jedinstveno, potpuno pripremljeno za početak, to je bio početak. Znači, postojale su žestoke pripreme i finansijskog odvajanja i svega. A narod, naravno, ništa nije znao. Evo sad, vezano sa tim raspadom zemlje, meni je zanimljivo vi govoriti i nekom bankarskom kodeksu koji, tako reći, spasuje naše devizne rezerve. E sad, meni dve stvari. Kakav je to bio bankarski kodeks? Da li mislite da li još postoji danas u svetu? S druge strane, me zanima za te naše devizne rezerve, da li su stvarno spašene, gde su one završile i sve? Jeste. Svaka država svoje devizne rezerve, ja mislim tako na ove, da kažem, manje države, ne znam tačno gde Amerika drži svoje državne rezerve, možda u FedExu, mislim, to ne možemo da znamo, ali uvek se devizne rezerve plasiraju u bezbedne banke. Zašto ne u svoj zemlji? Zašto Srbija ne bi svoju devizne rezerve držala u Srbiji? Pa, to je sad pitanje, znate šta su devizne rezerve? Sad nije to samo cash u koferu, to su vam i papiri, to su vam i elektronske transakcije, to, znate, to širok je pojam. Mi onako kao obični ljudi ne možemo da imamo puno u sliku kako izgleda finansijska, da kažem, raspodela državna. Na tom sastanku bankara u Limasolu koji je bio, to ću vam ispričati isto, uoči sankcija, jer to je deo tog pitanja koje ste rekli, da ja sam stvarno fascinirana bila. Kada vam kažem bankarski kodeks, to što sam napisala, to je, kako da vam kažem, kao u svakoj profesiji, sad bi neko rekao, pa to su bila starinska vremena, ali to su bila čestitija vremena u smislu morala. I znate, po esnafima ljudi su se poznavali između sebe. Vi sada kada pogledate po ovim velikim korporacijama, kako se menjaju ti ljudi, sem tog, ne znam, upravnog odbora, pa čak i upravnim odborima se menjaju ljudi, to ide po nekim, ko zna kojim sistemima, mi to i ne znamo. Ali onda je bilo, prosto se znalo ko se čime bavi. Nije mogao agronom da bude direktor banke, bez obzira na, mogu imati doktorat iz agronomije. I u tom smislu da su se po granama, da kažem, ajde da kažem privrednim ili tako, te privredne grane su vodili ljudi sa velikim iskustvom.
To je, znate, u svakoj banci, bilo ko da dođe kao pripravnik, prvo ste ulazili kao pripravnik, ali niste vi kao pripravnik ulazili da postanete šef ili direktor. Vi ste počinjali posao čaltera. Pa polako kroz sva odeljenja morate da prođete, pa dok dođete do šefa, pa do nekog malog direktora, pa velikog direktora, pa dok dođete do neke uprave, znate koji je to put bio, 20-30 godina traje. E tako je bilo u svim granama. I tako su se ljudi, kako da vam kažem, kad sarađuju između sebe i grane i države, ti ljudi su prosto bili uvek isti, oni su se između sebe poznavali. Ne zato što su večerali zajedno, nego zato što su radili zajedno i određene poslove sklapali zajedno. I tako su se ti ljudi poznavali i poštovali između sebe. I to je, ja ne mogu da se setim, mada sam ja, ajde da kažem, malo kasnije ušla u bankarstvo, ali preko mog tate, pošto je moj tata Sarajlija, on je, ima i Sarajevo bio mali grad, manji grad, jel da tako kažem, ljudi su se jako dobro poznavali. I sad Branko Čolanović, koji je bio jedan od guvernera, on je bio najbolji, Narodne banke Jugoslavije, on je bio prijatelj moga tate i još neki ljudi iz bankarstva, tako da sam ja ponekad mogla da vidim, da čujem neku priču. To su uvek bile, kako da vam kažem, vrlo ozbiljne situacije i vrlo odgovorna rešenja. I ljudi su se poznavali između sebe i to nije bilo sad da banka sa bankom kontaktira pa sad preko e-maila ili preko nekog pisma pa se ne zna ko je to potpisao, da se taj čovjek ne zna. A potvrda ovoga što sam ja i iskusila u životu, ja sam i u Jugobanci i ako sam došla u Jugobanku, već su bili sal 1, sal 2 krediti završeni, ali bilo koji posao koji se ugovarao međunarodni, znate vi kako je to bilo svečano, kako je to bilo odgovorno, koliko je to bilo dobro pripremljeno i tačno se znalo zašto se to radi, sa kojim ciljem i kako će se uraditi. Tu nikakvih tajni nije bilo. To je mu apsolutno bilo obrazloženo i svrsishodno. I da o tom, kada ja kažem taj profesionalni kodeks, ja sam to doživjela na Kipru. Ja nisam mogla da verujem kada meni, pošto sam u kabinetu bila Borkinom, jer to sam ja u knjizi napisala, malo nas je bilo na početku. I radili smo 100 poslova, svi smo trčali na sve strane, tako da sam ja, pored toga što sam bila, da kažem, ajde šef kabineta, prvo potpredsednika, pa posle i zamenika, odnosno direktora, radila sam i kao šifrant i unosila podatke i programirala i arhivirala i tako, i razne druge tekuće poslove, šta god je bilo. Ali u tom periodu ja sam potpuno zaprepašćena ostala. Koja imena su da zvoni telefon i da zove Societe General, City banka, Barclays banka, kabinet predsednika ili vlasnika ili direktora. Sva najveća imena, prosto ne možete da verujete, i traže gospođo Vučić. I pošto smo mi, kako bih rekla, bili vrlo lojalan i posvećen tim od prvoga dana, ja lično 90. godine, odnosno 89. kada sam došla prvi put na Kipar, da kažem na probu, a 90. počela da radim, ja lično predstavu nisam imala šta će da se desi. Uopšte, iz štampe, iz novine, iz priče, niko nije rekao da će... Vreme Ante Markovića, dobra plata. Pa ne, ali očekivali ste da će da se polako sređuje situacija i tako. I onda sam, mi smo bili posvećeni potpuno poslu, jer to sam isto napisala u knjizi, zašto se otvorila banka tamo. Zato što je prosto toliko sad... sve jedna za drugom temom se otvara, ali kakve su bile jugoslovenske firme, koje poslove su radili. Znate, vi danas kad otvorite te najveće svetske brane, fabrike vode, luke, putevi, to su sve radili jugoslovenske kompanije. Izvinite, je li moglo da se desi da od tada u Jugoslaviji dođe stranac da gradi nešto? Ma kako? Znači, toliko je bilo srpske privrede, jugoslovenske privrede. Pa ja, ako mi je nečega žao, to mi je što ova deca nikada neće saznati kako je ova zemlja veličanstvena bila. Bez obzira na poziciju Srbije, koja je bila, da kažem, pritisnuta u toj Jugoslaviji, bez obzira na moje, pa sad izvinjavam se, privatno antikomunističko opredeljenje, to je stvarno, ali bez obzira čak i na to,
jer ja to iz kuće nosim. Ja ne mogu da ne odam priznanje i Jugoslaviji i Srbiji u toj Jugoslaviji, kako je to sve funkcionisalo. Da, ekonomski patriotizam je bio na visokom nivou. Ne samo to od ene, nego vi nemate, niko ne zna od mlađih šta smo mi proizvodili. Pa vi znate da je Jugodata bila jedna od prvih IT firmi, da ne kažem u svetu, ali u Evropi. Jugodata, naša. Šta god da ste pipnuli, mi smo avione pravili. Imali smo odmah i kompjutere svoje. Sve, sve. Znate šta je bila elektronska industrija? Ljudi se sad smeju kao u odnosu na Philips, elektronska industrija. Pa je, pogledajte Belorusiju sa traktorima. Znate li šta je bila proizvodnja, IMT šta je bio? Vi uopšte ne možete da sagledate sliku ogromnosti jugoslovenske i srpske privrede u to doba. I da će to sve da se uruši i da nestane. A kako se urušilo? Pa tako što je tako bio plan. I kada su, iza tih poziva, prosto je bilo zanimljivo. I onda, mislim, pošto jedan taj krug naš, da kažem, jugoslovenski, najuži, lokalna radna snaga, nije bila obaveštavana o tome šta se događa, sem kada je gospođa Vučić sazivala kolegijume, ako je nešto bilo bitno, znači da se menja poslovanje ili situacija, ili i lepe vesti, ali i ove teške koje se stizala, onda bi gospođa Vučić sazvala kolegijum i obavestila ceo kolektiv. Ali šta se desilo iza tih telefonskih poziva, znači to je pre sankcija. Rukovodstvo je obavešteno u Jugoslaviji. To je sve, kako da vam kažem, ništa to nije bila tajna, ali ovo je sada bio zvanični nagoveštaj. To je prosto bila naznaka, dojavljeno je da će to da se desi za 2 meseca. Da će biti sankcije i da će nam... Jeste. Da će nam uzeti sve što stiže. Jeste, da će sve zapleniti. I šta ste onda u tom trenutku radili? Tada je jugoslovenski vrh sazvao sastanak svih bankara. Kako mislite jugoslovenski kad oni Srbiji samo i Crnoj Gori daju? Mislite na Srbiju i Crnu Goru, ne mislite na Bosnu i Hrvatsku? Ne, ne. Ali u samom početku, znači kada pričamo o toj tek početoj 1991. godini, tek početoj, tada je Jugoslavija bila zvanično Jugoslavija. Dobro. To je poenta priče. Iz cele Jugoslavije su došli iz Makedonije, su došli bankari na Kipar i bio je guverner Narodne banke Jugoslavije. Znači, tada su već znali da će biti zaplenjeno. Jeste, jeste. I na tom sastanku je dogovoreno, to je jako bitno. Zašto to potenciram na tome? Da je to jako bitno, zato što su tako spašene devizne rezerve Jugoslavije. Koliko su bile? Jer da, ogromne. Meni je tada, bile su, sad ću pokušati da se setim, koliko milijardi. Pa ja ne bih htjela da kažem pogrešno, ali su bile ogromne devizne rezerve. Jedino što nije spašeno, i to je, ne mogu da setim ko je to bio, neko je napravio grešku što je poverovao da se to neće desiti u Americi, tamo je ostalo 20 miliona dolara. 20 miliona. I tih 20 miliona je nestalo. Da, ali sve je ostalo, a gde su te pare onda završile, kako je to spašeno? Pa ja ne znam tačno gde je to premešteno, to je premešteno u druge banke, na Kipar nije. Na Kipar nije, to odmah da kažem. Ne znam gde su držane devizne rezerve zemlje, ali znam da nam ništa nije bilo zaplenjeno. Znači, u momentu kada su sankcije proglašene, mi nismo ostali prazne kase kao država. Drugim rečima, devizne rezerve tadašnje vlasti uspjela da sačuva, ali vi ne znate tačno gde su završile one. Ne, ali posle kada je došlo do podele, to nije nestalo. E, to me zanima. Nije nestalo. Jesu sve devizne rezerve vraćene ili neki deo nestalo? Ja koliko znam, jesu. Ja koliko znam, jesu sačuvane. Ono, pa evo, na primjer, kada je došlo posle, to je kada se dugova tiče koliko je Srbiji preostalo na kraju, kada je došlo do pregovaranja.
Ali ne znam, ja ne mogu sad da vam kažem uporednu priču, razne sankcije u svetu kakve su bile. Da, da, ali mene zanima, znači sklonjene su pare, gde su završile, da li su završile u rukama države i onda se, na primjer, Srbija, Crna Gora tako borila za vreme sankcije, ili je neko privatno sebi neki deo stavio u... Ne, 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 pa to nije moglo da se desi, Dejane. To nije moglo da se desi. Zašto? Zato sam vam ja napisala u knjizi. Pa, pa. Sve do 2002. godine postala je služba SDK. To je takozvana služba društvenog knjigovodstva. SDK je, kako da vam kažem, to je bio državni revizor, knjigovođa i revizor. Znači, svaki dinar bilo kog privrednog subjekta je prolazio kroz SDK. Vi niste tada, da kažem, bili u radu, bili ste dete, ali kad, znate, kada se... Znam SDK, imao sam ja iskustvo sa SDK. Kada, eto, dobro, ali... Mislim, 90. godina. To je već pred kraj. Ali znate, kada se objavi da će SDK, komisija, da dođe u kancelariju ili u bilo koje preduzeće, direktorima su se odsecale noge. Jer bilo koji propust ili bilo koja loša stvar koja u poslovanju koja bi se pojavila, žestoke su bile sankcije. Postojile su kazne. A koje kontroli su te SDK? Pa je, zašto vas pitam? Znam da svi privrednici koji su imali iskustvo sa SDK su vam pričali. Čak i ako su u početku bili protiv, kad je SDK nesao, kazali su da je to bilo najbolji i najefikasniji sistem, čak efikasniji nego na svetskom nivou, ali uvek zaboravim, a koje kontroli su SDK, pa je toliko bio efikasan? Pa država. A koja je država? Mene zanima kako to da neko... Mislite koja je institucija, pa kao što ste imali Narodnu banku ili ste imali Privrednu komoru ili ste tako, postojali su delovi države koji su se bavili određenim poslovima. Ne, da nije banalizovan, jer su se stvarno ljudi kažu, SDK možda je nekad bio spor, ali bio u smislu pravedan i bio je jako dobar, kažu, za kontrolu. Domaćin, državni domaćin. Da, da, da je bio odličan domaćin. Državni domaćin, ne može da dođe do zloupotrebe i da to prođe nekažnjeno. Jel mogu neki tako, tada neko, ajde, da ne isplaćuje plat? Nema kakvi. Jel mogu da isplati platu bez zdravstvenog? Ma nema kakvi, pa postoji. Pa znate šta, meni je sada potpuno neshvatljiva, da kažem, događanje u ovoj državi. Mi uvodimo, a to je u stvari posledica potpisivanja SSP sporazuma. To je sporazum o pridruživanju. Mi se ponašamo kao da smo, mi kažem, naša država, se ponaša kao da smo mi članica Evropske unije. Neću uopšte da pričam o tome da nećemo biti nikada. Ali mi primenjujemo, mi čak po tome SSP, mi stavljamo evropsko zakonodavstvo ispred našeg zakonodavstva. Dene, kao da ova zemlja nikada nije bila država i nije imala nijedan zakon. To je strašno. Mi naše zakone menjamo sa nekim monstrumima, sa nekim Frankenstein zakonima koji još nisu primenljivi ni na našu organizaciju, ni na naš narod. A zašto je onda opet o oktobarskoj vlasti bilo toliko bitno da SDK ugasi? Ja iz svega što sam iskusila i što sam čula, duboko verujem da je apsolutno postojao plan znači, mnogo pre 5. oktobra, gospođa Vučić se vratila sa Kipra u Beograd 97. godine. A ja se sećam tih razgovora sa njom, znači, to je bilo pre 97. godine. Znate, kad je 5. oktobar, 2000. Znači, nekoliko godina pre toga se znao za Budimpeštu. Znači, da kažem, naši ljudi, takozvana opozicija i zvani DOS, oni su išli na obuke u američki centar u Budimpeštu. I to je sve finansirano, oni su prošli obuke kako treba da se ponašaju i šta treba da rade. To je za mene, ja ne razumem zašto se o tome ne govori. Koja god tema da se pokrene, uvek se vraća na to Milošević, Milošević, Milošević. Ja iz svog skromnog znanja
A vi kao istoričar mnogo više biste mogli da nabrojite dokumenata i događaja i godina, kako se to sve događalo, zašto se Jugoslavija raspala, kako se morala raspala. Postoje je plan da se Jugoslavija raspadne i da se Srbija uništi. Privredno. Ja ne mislim da Zapadu treba nestanak teritorije Srbije, ali mislim da im treba da je njihov plan nestanak srpskog naroda u onom kodu koji srpski narod ima. Jer kada se poređaju događaji, sad ako pričate ekonomski, kako je moguće tako jedno za drugim? Prvo državne banke, koje su gurnute u likvidaciju, one se sada zovu banke u stečaju. One nisu mogli uopšte da dođu u stečaj, jer su sve banke bile likvidne. Zašto? Šta je to ih očuvalo da budu zdrave? Pa tako je odlučeno. Ne, nego da proglase... da budu zdrave u smislu da ih ne mogu ni dan danas uništiti. Šta to imaju banke da i dan danas... Imaju potraživanja zdrava. Možete narodski jezikom. Šta su to sačuvali? Znači, evo ovako da vas pitam, Dejane. Vi dođete u banku i uzmete kredit da kupite auto. I posle 3 meseca prestanete da otplaćujete auto. Uopšte ga više ne otplaćujete. Da li sada treba banka da nestane zbog vašeg automobila ili treba banka vama da uzme taj automobil i da ga prode i da sebe obešteti? Dobro, okej. Mene zanima zašto oni ne mogu sad, šta to one i dan danas vredno drže, pa ih ne mogu ugasiti. Pa ne mogu da ih ugase zato što prvo... Pa ako idete dotle, šta se desilo sa kešom iz trezora? Da pođemo od najniže stepenice. Šta se desilo sa gotovinom? On je isparao 5. oktobra. Pa isparilo. Krizni štabovi sa mašinkama ulazili u trezore i pljačkali trezore. I kako se to završilo? Evo ja samo jedan primjer da vam kažem. Prva preduzetnička banka u Kralja Petra. Mala banka. Direktor trezora je robijao 7 godina. Što ima manjak u trezoru. A njemu je krizni štab upao sa mašinkama i odneo 2 miliona maraka. I on zbog toga je išao 7 godina. Osuđen je čovjek. Kažite mi koji je to pravosudni sistem na osnovu kojih dokaza je to što mu fale pare. Nema veze što se zna da su ovi... Nema veze ni svedoci, to nikakve veze nema. Važno je da fale pare. I ko je direktor trezora je odgovoran i direktor trezora je bio 7 godina u zatvoru. Ne, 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 nego meni... Ko je tu imovinu ili šta to ima Beobanka na Beogradsku? Šta su oni to sačuvali pa... Pa evo, vratite se na SDK i na Poštansku štedionicu. SDK, služba društvenog knjigovodstva, nije imala ni trezore ni keš. Ali uzmite, pogledajte nekretnine u vlasništvu SDK. Sve te lokacije, najatraktivnije, pogledajte Obilića venac. Uzmite sad spisak lokacija SDK, gde su sve imali svoje prostorije, poslovni prostor. Sve je to dato na besplatno korišćenje stranim bankama. Znači, uzeli su od... I kako je to sad prešlo? Kako je to prešlo? U čije vlasništvo? Ja to stvarno ne znam. Ali kako vi sada... Pa znate vi banke koje su imale odmarališta, hotele, nekretnine? To su nepojmljive cifre. Samo to ako gledate. Samo to ako pogledate imovinu. Neću da pričam o slikama, o automobilima, o pokretnoj imovini. O kompjuterskom sistemu. Znate vi koliko je bio vredan kompjuterski sistem SDK ili svake te poslovne banke? To je sve nestalo. Ali drugim rečima da se vratimo na ove 4 banke, Beogradska, oni ne mogu biti uništene zato što imaju i dan danas svoje imovine i potraživanje prema nekom. Jeste, i vi ne možete sada, vi imate, da vam kažem, evo jednostavno, sa jedne strane imate minus, sa druge strane imate plus. Znači, taj minus vam je koliko je banka kome dužna, koliko banka treba da vrati nečega, a sa druge strane imate ono sve što banka ima. To što banka ima, to je sem trezorske imovine i pokretne i nepokretne imovine, takođe su plasirani krediti, na primjer, i depoziti. I koji se dan danas vraćaju. Ne može, to sad raspetljavaju timovi. Niko u ovoj državi ne postavlja pitanje. Ukoliko država sveta se vode koliki broj sudskih procesa i ekspertskih procesa, gde vi imate auditorske kuće, knjigovodstva, zaposlene, čitave timove koji sede i pregledaju sve papire svih banaka, svih preduzeća, svih komitenata i sravnjuju ko je kome šta dužan.
Jel vi razumete da taj proces još traje? To ne može da se zatvori. Neko će morati da proglasi, da podvuče crtu i da kaže ovo više ne važi. Ne može drugčije. Vi po, a možemo po finans... da spasimo te četiri banke, na primjer, da ih sad udružimo u jednu razvojnju, na primjer, banku. Sve može da... I te, na taj način spasimo svoje potraživanje. Nema, vi ste sada, sada je razvaljeno sve. Jer, jer poenta priče je bila, nemate šta da sastavite. Jer zašto su banke uništene? Banke su uništene da bi se uništila privreda. To je poenta priče. A sad neko pita kako? Pa tako što nijedna privreda ne može da funkcioniše bez podrške banke. Zašto se govori, evo i profesor Komazić, bilo koji ekonomista će da vam kaže, svaka država, svaka pametna država normalna ima svoju, znači državnu razvojnu banku koja ne radi na, na, po principima profita i zarade. Da, da gleda kako će da skida kajmak. Nja, on naravno da zarađuje, ali njena svrha je da podupire kreditira privredu. E, da je to urađeno 5. oktobra, posle si, pazite, naša privreda je preživala, Dene, to su najstrašnije sankcije ikada u istoriji sveta, Ujedinjenih nacija. To, ja ne znam kako to da objasnim ljudima. Znate, kada kažete sankcije nekoj zemlji, pa mislite, pa dobro, ne mogu političari da putuju. Pa dobro, ne može firma da izvozi. Ali ovo je bilo zatvoreno sve. Apsolutno sve je bilo zatvoreno. Ništa nije moglo da se radi. E, zato što te sankcije su dovele do toga, to sve ide, svi zaboravljaju sankcije. Svi dođu do 5. oktobra i kažu, jel, narodna volja da se promeni sistem, da se osvoji demokratija i sloboda, da se smeni Milošević i Miloševićeve greške, Milošević kao simbol, ime za državu i tako. A to je, to je, kako da kažem, jedna tako tanka površna zavesa. Jer sankcije su napravljene, zašto sam vam govorila o štrajku u rudniku? To, kako to kreće u vreme Jugoslavije, korak po korak, korak po korak, korak po korak, dok se nije došlo, znači instruisani, obučeni, pa ja ne znam kako bih ih nazvala nego petokolonaši. Ja ne znam ili ima neko lepše ime, pa da se ne uvrede. Jer to su ljudi koji su plaćeni od stranih država, vlada, institucija, organizacija, da rade ono kako je isplanirano. A isplanirano je da se zatvore državne banke sa objašnjenjem. Mene najviše od svega boli to licemerje. Ja ne mogu to licemerje, ne mogu to su toliko bezočne laži. Toliko bezočne laži. Pazite, kad su zatvorili, kogod je taj četverac, Labus, Dinkić, Đelić, kako se zvao četvrti, Dinkić, Labos, Đelis i Vlahović. I Vlahović, jeste. I kada su proglasili zatvaranje banaka, njihova rečenica je bila ako nađete klipove, ista rečenica. Završene sa političkim bankarstvom. Ista rečenica. Jer to je sad kao bilo političko bankarstvo, a sada ćemo mi stvarno da organizujemo privredu. U tom momentu da se napravio presek, znači po preživljavanju tih sankcija, da se napravio presek i da jedan dobar domaćin rekao, ajde vidimo koliko nam je ostalo od kapitala, koliko imamo u bankama, ajde da vidimo od ovih preduzeća šta može da preživi, šta ćemo da odsečemo, a šta će da preživi. I da se to razvija. To nije urađeno. Ti naši eksperti, takozvani, uzmite njihove biografije. Šta su ti ljudi radili pre nego što su dobili svu vlast u ovoj državi? Oni ništa ne znaju. Ni o privredi, ni o finansijama. Kako je vaše iskustvo inače sa Dinkićem? Kompletno moje iskustvo sa tim, sad, pa, na čelu sa Dinkićem, sa tim ekipama koje su dolazile na Kipar, te istražne komisije, to je godinu i po dana trajalo, to je, pa izvinite, moram da kažem, jadi beda. Jadi beda.
to su ovi potpuno nestručni ljudi koji ništa ne znaju, ni o finansijama, ni o privredi. Oni su jurišali kao policijsko ispitivanje kriminalaca da se nađu tajne milijarde na Kipru, kojih nema. To uopšte nije postojalo. To je potpuno izmišljena kako tema. Kako mislite, nije, evo, pitaće vas mnogi, kako je Marić pravio silne emisije o tome, dovodio ljude koji tvrdi da su milijardi, milijardi išli. Znam i mi, 90. godine, da smo pričali ono o Kipru, da su Bogoljub Karać i ovim imali razne vile. Majte, molim vas. Kakve to veze ima sa državom? A zato vas i pitam, šta se dešavalo? Evo, ajde da krenemo od početka, pa ćemo doći do Dinkića. Zašto je Beogradska banka, rekli se zašto je stvorena, ali kako je onda počelo to 90. kad su bili ratovi? Šta ste vi u stvari radili? Platni promet države. Zašto ste, u kom smislu platni promet, sankcije? Pa tako što imate sankcije, jasne. I ne možete da vršite plaćanje iz Beograda. Vi ne možete, poslovi koji su vam u toku. Kome da plaćate? Pa, na primer, ako gradite put u Egiptu. Znači, za izvozne poslove, čisto, svi izvozni poslovi su morali sad da se, ajde, iz Nikozije. Ne možete ni jedan nalog. Moraju iz Nikozije da se radi, ne mogu i iz Beograda. Tako je. Umesto da vršite plaćanje iz Beograda, vi vršite iz Nikozije. Isto tako, uplate prema državi iz inostranstva ne može da legne u Beogradu, nego drugim rečem, znači Srbija i u to vreme radila izvozne poslove. Kako da ne? Ali dobro, to je privredne poslove, da. Znači postojale su firme koje su radile po inostranstvu, proizvodile i one su donosile pare državi. To su bili započeti poslovi, nisu se novi započinjali, to su bili tekući poslovi koji su trajali i koje su sankcije zadesile. Aha, niste vi nove poslove. Ne. Pa zato je banka i otvorena na Kipru. Zato što, kako da vam kažem, zašto da plaćate bankarske troškove stranim bankama kad možete da plaćate vašoj banci? Naravno, to radi sve. Ogromna preduzeća, ogromni poslovi na Bliskom istoku, u Severnoj Africi, to je sve servisirala naša banka. Zašto bismo mi to dali stranoj banci? I vi ste te, i onda, e sad, mene zanima, a zašto je ovaj novac koji je išao iz Srbije ka Kipru, koji dolazi u Beogradskoj banci, to je znači posao koji je bio potreban, novac koji je bio potreban za plaćanje i sve ostalo. I onda kako je... U oba pravca je išao novac. Dobro. E sad, to nije znao oče bio novac, nazovimo Slobodana Miloševića ili nekog drugog bio, nego je išlo, znači, pravnog lica nekog je to. Pa kako da ne? A kako bismo mi znali da je to nekog pravnog lica, da nije, na primjer, Bogoljuba Karića? Evo, sad ću da vas pitam ovako. Kada vi dođete i otvorite račun u banci. Dobro. I ja sad dođem na taj šalter i kažem, hoćete mi isplatite sa Dejanovog računa toliko para? Ili platite sa Dejanovog računa onoj firmi tu uslugu. Šta će banka da vam kaže? Ne može. Moram da vam ja dam ovlašćenje. Ovlašćenje, naravno. Ako nema... Ili vlasnik računa raspolaže novcem. Keš koji je stizao na Kipar, stizao je u trezorskim vrećama Narodne banke Jugoslavije, zapečećenim, uz trezorsku deklaraciju, gde piše ceo spisak kompanija čiji je to novac. Znači, tačno se znao... Kako da ne, kako da ne. U dinar, nije to bio... Izvinite, zato što ovde važi fama, i ja sam veruo u to, do skora, da je, na primjer, novac ako radi neku trgovinu droge ovde i sve ostalo, on je koristio Beogradsku banku da tako legalizuje novac na Kipru. Ne. To je ovaj... Sa trezorskim deklaracijama Narodne banke je stizalo na Kipar i polagano... na račune tih preduzeća. Ta preduzeća su, odnosno naša banka, Beogradska banka, je imala račun kod Kiparske banke. Znači, keš, novac koji je dolazio u kešu, on je bio u trezoru Kiparske banke, jer mi nismo imali trezor. Znači, vi niste držali novac, nego u Kiparskoj banci? Ne, u Kiparskoj banci, u trezoru je bio novac. Naravno, je Kiparskoj ili neko... Ne, to su privatne, su tamo banke. Privatne, ali imate poslovnu saradnju. Jeste, poslovna banka. A i sada vama kompanija iz Beograda, znači vlasnik računa, prvo čim stigne novac, mi obavestimo sve kompanije da tog i tog datuma toliko i toliko novca priliv je stigao na vaš račun, izvolite, na raspolaganju vam je.
I samo uz nalog te, znači kompanija vam pošalje nalog da vi sa njihovog računa platite ili građevinski materijal ili bilo koje potrebe, u bilo kom poslu, bilo šta da je bilo. Znači, stiže novac na taj račun od posla i sa tog računa se plaća u okviru tog posla. Šta je bilo? Niko drugi nije mogao tim da raspolaže. Da, a banka Beogradska je li mogla da ulaže taj neki posao dalje da bi oplodila taj novac? Ne, ne. Nije ona išla na berzanska tržišta, igrala se s tim novacem, što bi rekli? Tamo posla, ne. Pa postoji dealing odelenje u svakoj banci. A zato je se pitao? Pa da, ali to je, znate, redovan bankarski posao. Gde vi, zato je bitno da vi svakoga dana u banci znate sa koliko novca raspolažete. Zato i pitam, čisto da li ljudi zna. Imali smo dealing sobu, kako da ne, imali smo mi dealing. Ali to su sve, to vam ide na dva, tri dana. Kada vi znate sa koliko novca raspolažete u banci, onda vaš dealing može da proda šilinge da kupi dolare. Dobro, zato je to i normalno tako funkcionišu banke i oni zarađuju posao pare. Nekakva berza ili kako raspolaganje novcem, ne. A znate, kada se priča o milijardama dena, ja sam to u knjizi napisala, namerno sam to napisala, ja sam izvela analogiju. Kada bi to bile te silne milijarde... 4,000 milijardi dolara. Jeste, 4,7. Kada bi to bilo tako, a u 5 godina je to putovalo na Kipar. Pa to bi trebalo je kompozicija da budu oko sveta. To jedno, fizički nije bilo moguće. A ko je onda, znači, novac je dolazio osim... U malim iznosima, Dene, pa to je kako da... Znate vi koji je najveći priliv koji je ikada bio, pazite, za 10 godina postojanja banke 11, to je bilo prodaja Telekom. Kada su Italijani i Grci, da bi našu državu pomogli, kupili polovinu Telekoma. I to je bilo 1.560.000 maraka. Milijarda, izvinjam se. 1.560.000.000 maraka. To je bio najveći novac koji je ikada stigao u banku. To je oko 780.000.000 evra. Kad bi se danas... I taj novac koji je prebačen kod nas u Beogradsku banku je bio plasiran u budućim mesecima u kredite privredi. Od toga je kreditirana privreda. Dobro, i išlo je u privredu. U privredu. I sve je evidentirano. Da, da, ali to meni zanima kako je to funkcionalno. A sada, pazite, sada, odmah 5. oktobra se zna da je to 4,7 milijarde pokradenih narodnih para Milošević prebacio kod svoje lične bankarke na Kipar. I sad samo postavite, mislim, jedno malo pitanje. A kako je on znao da je to 4,7 milijardi? Odakle neko koji je uzeo vlast preko noći... Pa javila služba. Pa čega, od čega se... Pitam, zato što ovdje svi misle da služba sve zna. Misli na DB ili tako. E pa, neka ta služba sada obavesti narod da mnogo godina posle te sve halabuke, taj isti Dinkić izjavljuje ponovo za Insider. Nije to bilo tako kako su oni mislili. To su ipak bili državni poslovi i kaže on ovako, mi smo se jako razočarali kada smo shvatili. Objasnim, to imate lepo knjižički. Kako se on to razočarao kad je dolazio i tražio trezor? Morate to, ja posle te scene, ono je za film, za jednu epizodu koju bi jedan Domanović mogao lepo da... Evo, samo nekoliko detalja ću da vam kažem, ali da me ne razumete pogrešno, nisam pakosna. Niste pakosni, uopšte bili u knjizi. Nije u pitanju pakost, u pitanju je ilustracija stručnosti naših eksperata koji su stavljeni bili u tu ekipu i u tu poziciju da istraže, ja sam ih upoznala u banci na Kipru, ali oni su preuzeli kompletan bankarski sistem da oni sad vide gde su koje čije pare. I sad zamislite, evo sam u crticama. Meni je naravno javljeno iz Beograda od rukovodstva da će početi da dolaze istražni timovi i gospođa Smiljka Pavlović i ja, ona je bila u odelenju plaćanja, to se zove remittance department, znači za sva plaćanja po računima, pošto je bila, znači u toku svih, ona je bila šef odelenja, a ja sam bila glavni programer. I pošto je sistem moj, znači sve znam, svaki detalj i svuda mogu da uđem i da izađem i da provedem svakoga, nas dve smo ostavljene. Instrukcije iz Beograda su nama bile
dolaze vam istražne, počet će da dolaze istražne komisije. Jedini zadatak vam je da sve im dajte što traže, jedini zadatak im je da im dokažete, pokažete i dokažete da je banka ispravno radila. To je instrukcija koju smo mi dobili. I od sada stiže od gospođe Borke Vučić. Od nje lično? Od nje lično, od upravnog odbora banke. Ali njen lični poziv, ona nam je lično javila da će to početi da se događa i da budemo, naravno, poslovne, ljubazne kao i uvek, ali da ja sam tek posle shvatila rečenicu da im objasnimo, jer ja sam očekivala da će nama doći u posetu u istragu, da tako kažem, ajde kažem SDK. Ljudi iz SDK. Neko ko se razume. Neko ko zna šta je knjigovodstvo i šta je finansijsko poslovanje. Da, razume se. I zbog toga mi je to bila malo čudna rečenja, ali nisam ja tada obratila pažnju na to. I sada je samo da vam ispričam susret moj sa Dinkićem. Da to je prvi put kada su došli, bila je velika ekipa, njih jedno 15-ak, raznih profila. Došli ljudi na letovanje, bilo lepo vreme. Pa da, ali nisu. Nisu, došli su, da. Pa dobro, bili pod sankcijama pa se uželeli mora. Sve ekipe koje su dolazile su tamo, lepo im je bilo, tako da. A zato se pita. Jeste, nama daju zadatke da radimo do ponoći, a oni odu na plažu, ali dobro. I u početku, znate, kao naciste nas tretiraju, oni su nas dve ponižavali, vređali, pretili. Kako je to bilo? Ajde sa Dinkićem objasniti. E pa evo, ajde od tog početka, pošto smo same u zgradi, mi smo zaključavali... Same ste vas dve? Same u celoj zgradi, da, samo nas dve. Koliko ste imali, izvini, ženama se ne pita godine, ali ovde sad moram, koliko ste od prilike godine? Ja tada 45. Dobro, a ona, mislim... I Smiljkam, isto kao ja, malo starije. Znači, ženama od 45 godina otprilike, oni ostave celu jednu zgradu za koju misle da krije milijarde. Da. Ovo izveo. Da. Pa ne. Koga ovdje... Ne misli naše rukovodstvo. Naše rukovodstvo banke nas je ostavilo. Ali ekipa koja iz Beograda nije sad poslala 10 ljudi da tu sedi i da to čuva i da traži. Ne, ali oni dolaze da nađu 4 milijarde evra i sad misli da će biti u zgradi gde su dve žene od 65 godina. Čisto objašnjavam situaciju ljudima koliko je to suludo. Pa da, ali sad da čujete... Vidite što sam vas pitao za godine, nego morao sam... Ne, ne morim. I sad ovi... Siđem dole da otključam vrata i držim otvorena vrata i prvi ide Dinkić i iza njega onako svita cela i ja držim ovako rukom jednom otvorena vrata i pružem drugu ruku i kažem dobar dan gospodine Dinkiću, dobro nam došli. On ovako prođe pored mene, nije mi pružio ruku, nije mi rekao dobar dan, nije me pogledao. To mi je nešto poznato sad na UNS-u, tako se neki ponašaju. I kako je on prošao, tako je cela ekipa prošla. I onda smo se, oni su, rekla sam im da je kabinet na trećem spratu, da izvolite, lift je tu i tako, niko me ne gleda, niko mi se ne obraća, niko mi ništa ne pita. I sad svi smo ušli u da kažem, predvorje, to je kabinet, ne kabinet, ajde da kažem, kancelarija sekretarice, koja je ispred kabineta gospođe Vučić. Njih desetak sa Dinkićem i vas. Pa više ih je bilo, 15-ak, mogu ti da se prisetim koliko. Znači i svi ste u jednoj prostoriji. Svi smo u jednoj prostoriji. Sve muškarci sam. Ulazim iza njih, sve muškarci. Znači, dve žene proti sve. Da, sve muškarci. I to je isto scena za pozor. Da. I ja sad, kako su, ja sa stepenicama se popela gore, oni su već svi pola liftom, pola stepenicama ušli u kabinet. I ja sad kažem, dobro nam došli, hoćete nečem da vas poslužimo, hoćete kafu, sok i tako. I na to, u sred moje reči, Dinkić kaže ovako, nađite trezor! I ja sad pogledam, oni ljudi onako stoje, gledaju u mene i ja sad malo mi neprijatno kažem, ali gospodin Dinkiću, mi nemamo trezor. Nije tražio ključ pre tog trezora. Ne, pazite sad. Ili da je šifru, da otvarate. I na to moje da nemamo trezor, on istim tonom, to je tako groteskno bilo, kaže, nađite trezor!
I sad Dene, kao u Amarkordu, počinju policajci, ja pretpostavljam da su policajci, jer nisu svi. Posle sam videla da je to bila grupa iz Narodne banke, pa grupa novopostavljenih ljudi u samoj Beogradskoj banci i grupa policajaca. To su bile, da kažem, onako tri grupe ljudi koji su došli, po nekoliko njih. I sada ljudi počinju da kucaju po zidovima. Da kucaju po zidovima i uvode stave da slušaju. Da, i ovako slike, gledaju vire iza slika. Iako ja sad ne znam da li da se smejem. Evo, ja se smijem iz slike. Ali meni je prosto neprijatno od gluposti. Ne znate kako da reagujete. Prosto nepristojno se ponašaju prema vama. Da, vi ste dve dame. Ne mogu da se smejem. Ja mislim, nije smešno, to je neverovatno. Ne znam, nisam ja imala strah. Nego ja ne mogu da verujem šta ti ljudi rade. Ja sad, jel sad kao da ispeglam, da ne ispadne da su oni idioti, jel sad kako da ispeglam situaciju, ja kažem, pa evo, samo ne znam da li ste me čuli, banka nema trezor, mi nemamo trezor, betonsku prostoriju sa čeličnim vratima. Da se Baje Patak igra sa dukatima. Ja mislim da to svako dete zna kako izgleda bankarski trezor. Mislim, onda kažem, ali ako tražite sef, ako treba da proverite sefove, imamo dva. Jedan je ovde, drugi je, kažem, tamo. Ključevi su kod gospođe Smiljane Pavlović, ako hoćete da vam donesemo. U jednom sefu je dokumentacija, znači dokumentacija u banci i neki instrumenti razni obezbeđenja za kredite, depozite i ostalo. A u drugom sefu je, ne, u jednom su obezbeđenja, u drugom je dokumentacija. Niko. Ovi nastavljaju da kucaju po zidovima i kreću sad... I su kucali po podovima. Po zgradi, pa jesu. I nogom, da. Ja, pravda vam kažem, meni je toliko bilo neprijatno da nisam znala, Smiljka onako gleda, ja gledam u Smiljku i onda smo obe probale, evo sad idemo u kuhinju, hoćete posluženje neko, jel imate neku posebnu želju ili... Mislim, ne znate šta, kako da zabašurite situaciju. Ja ne znam kako, ja ne mogu da verujem da ti ljudi koji su to radili ne znaju da je to idiotski. A pare su, ako je bilo, to je ono u Kiparskoj banci se držalo, tu nikad nije bilo, to da ljudi opet ne znaju. Ne, pa da su me pitali, nikada jedan dinar nije ušao u našu banku, mi čak nismo imali ni priručnu kasu. Da kažem, neki sef u kome je stajala, da bi stajala, ne, poslovni novac banke je stajao u trezoru Kiparske banke. I on vas nije pitao u nijednom trenutku za taj, a pa gde je novac, ja bih vas pitao, ok, nemate trezor, gde je novac? Pa rekla sam ja. Ja sam to rekla u prvoj prilici koju sam imala, da je keš koji je dopreman na Kipar, u sefu Kiparske banke kod koje mi imamo račun, to je Cyprus Popular Bank. Mislim, oni su to znali da smo mi klijenti Cyprus Popular banke. Nismo mi samo u Cyprus Popularu imali račun, ali nismo imali u 50 banaka. Naš glavni račun je bio poslovni račun kod Cyprus Popular banke, jer smo s njim imali dobar poslovnu saradnju. Tako da je to počelo tako. To je počelo tako sa traženjem trezora. E sad, druga slika je tog popodneva, da je, pošto je dogovoreno bilo da poseti East Point, znači firmu gospodina Drakulića. Koji je finansirao ni DSS-a što je bio i kupovao mlinarski kombinat Beograd, tako. Čisto da posetim gledalce na tog Drakulića. Dobro bi bilo kada bi neko objavio bivše Genexovce koji su napravili svoje firme 90. godina i od toga stekli sila novca. Ja mogu da vam kažem u principu kako je to funkcionisalo. Znači, glavna firma ne zna, to se desilo sa Centrokopom. Centrokop je imao otvorenu, da kažem, filijalu sve zbog sankcije u Beču. A onda je glavni čovek u Beču, Centrokopov, zaposleni direktor, otvorio firmu na Kipru za koju Centrokop nije znao. Ni u Beogradu, ni u Beču. I šta onda urade? To su bili, da kažem, višegodišnji komercijalisti koji su određenu granu držali.
da li je to bilo brašno, da li je bio šećer, da li je bio čelik, da li šta god, taj komercijalista iz tog odelenja koji taj posao radi sa stranom firmom, sa novcem svoje matične kompanije, odradi posao tako što ga prebaci na svoju firmu. I kada zaradi, neki od njih su vratili to pozajmljeno, a neki, boga mi, nisu. I tako tako su da su u stvari državni posao prebacio na privatnu firmu i samim tim je državni posao ugašen, a ova privatna firma je proradila radeći isto ono što je radila. Čak je, dobro bi pitanje bilo i da li je strani partner znao da sad radi sa privatnim licem ili i dalje misli da radi sa državnom firmom. To ja ne znam. Ali to su ti ovi veliki eksperti naši, eksperti u poslu, da, to su ti sposobni poslovni ljudi koji su radili velike poslove u Jugoslaviji i koji su, ne svi naravno, ali neki od njih su iskoristili tu situaciju da u svoje firme prebace. Jedan od njih, ja to mogu da kažem, neću za nas, ali jedan od njih je recimo gospodin Smilenski, koji je u Makedoniji iza toga postao vlasnik svih samoposluga. Nego da se vratimo Dinkić, Drakulić. E, i sada dolazi automobil, Drakulić je poslao automobil po Dinkića i sada jedan čovek iz te ekipe, cela ekipa kako su bili na vratima jer odlaze iz banke i sada svi tu su tako zastali da je prvo Dinkić odlazi, jel ne može niko otići pre nego što glavni šef se pomeri, svi stoju stavo mirno ko pred Titom, a jedan čovek iz ove ekipe počinje da leže pod automobil, da otvara gepek, vrata, pregleda sedišta. Pa, bilo je, kako da vam kažem, nadrealno, ali poenta priče da je on tražio bombu. Možda on se s pravom bojao. Ajte den. A izvinite, ima je, ne vjerujem mnogo ljudima koji traže trezor. Znate vi šta je kiper? Kipar je divni kiper. To volela bih da mi date priliku da vam malo o Kipru pričam. Pričat ćemo na kraju. To je jedno seoce gde svako svakoga poznaje. Ne, ali on nije navikao to, on ne zna gde dolazi. On je možda mnoge zadužio toliko da ipak voli da pogleda kola ispred. E pa sad kad sam već tog gospodina spomenula, onda da vam kažem da je taj isti gospodin koji je bio, znači, pa i da kažem glavno obezbeđenje Dinkićevo, jer o njemu je povereno da proveri automobil u koji će visočanstvo sesti da se odveze u East Point. Taj isti čovek je drugi put došao sa drugom ekipom i on je bio ekspert za knjigovodstvo. I šta je tražio? Pa sve ono što su knjigovodstveno tražili, što sam ja mesecima štampala i davala. On traži na disket. Ne, to je drugi lik, to je drugi lik. Ali ovaj je by order of ourselves, ako ste videli u knjizi. To je ovaj Bugarin. Vratit ću se, jeste. Ja stvarno, neobično ime, ja stvarno, meni je ostalo da se on zvao Dimče Stojev. I to je jedino ime koje sam ja zapamtila. Možda je Makedonac, Dimče. Ne znam, ali to sam i u knjizi napisala. Duboko se izvinjavam ako to nije ta osoba, jer ja, to ime mi je ostalo, kao što sam Lalić iz Jugobanke zapamtila, tako po nekog, ili Živanović iz banke, jer nama se niko nije predstavio. Nama niko nije rekao, dolaze vam sada ti i ti ljudi, ovo su njihove imena i funkcije. Ne, samo dođe istražiteljski tim. A treći put je, da se vratim na gospodina Dimčeta, treći put je bio ekspert za otkup refinansiranih dugova. On je vodio ekipu. I sad, to su potpuno tri različite stvari. A isti čovek je došao kao vođa tima. Genijalac. E, to vam je sad ta crtica. Sad, sledeća crtica, kada meni, moj bivši direktor koji je sada u Beogradu, gospodin Slobodan Ćimović, on je i bio vođa tima za automatizaciju banke i bio moj neposredni direktor u banci, jedan vrsni bankar, onako stvarno celog života je u bankarstvu i ekonomiste po struci, finansijski onako potkovan, mislim, jedan čovjek sa kojim bi svaki ekonomista poželao da priča ili bankar.
On mi je javio da dolazi jedna od ekipa, sad to sve sledeća, da dolazi ekipa koja će da ispita naš sistem, znači aplikaciju banke i ceo aplikativni softver i svu elektroniku, znači sve elektronske baze podataka i sve ono što je pothranjeno i da, da im dam sve, da naravno da im budemo od pomoći i tako. I sada došla je ta ekipa, niko se nije predstavio naravno i sad ja sedim na mestu gde uvek sedim ispred glavnog kompjutera i pravo na mene ide jedan čovek koji mi ovako nosi u ruci disketicu i pruža mi tu disketu, ne kaže ni dobar dan i ja sam taj i taj, znači sa vrata ulazi čovek sa disketom, pruža mi disketu i kaže snimite mi banku novu disketu. I ja se to onako trepnem, jer opet, kako da, ne mogu da mu kažem, čovječe, si ti normalan. Jel ti šta znaš? Koje je to godine? 2000? To je 2002. Tada su CD-vi te kako postojili, makar je mogu CD da vam pruži. Pa da, ali zamislite cela banka, celu banku da mu snimim na disketu. I sad kako da vam kažem, Dene, svako dete zna da igrica ne može stane na jednu disketu. A ne, tada, zato što sam ja, izvinite, prodavao igrice PC od 99. do 2002. godine na bulevaru i tada su neke igrice čak bile na 4 CD, a jedna disketa. Pa da. Zato vas i pitam, pa baš me zanima čisto kako razmišlja taj čovjek. Ne znam. On je iz policije, to sam saznala, da je on iz policije i da je on ekspert za elektronski kriminal. Dobar ekspert. Eto, i on dolazi meni na disketu da mu stavim celu banku. I sad još šta ću prutam, da joj kažem, pa ne mogu na jednu disketu, znate koliko mi treba. Ja sad se pravim ja kao... Jel bio iznenađen kad ste mu rekli? Ne, oni su svi bili jako drski i arogantni. To ja kažem, pa kako na jednu disketu, znate koliko nam treba? Treba nam 50.000 disketa, ne znam nija koliko hiljada. I ja da bih vam to snimila na disketu, ja moram da preradim program. I da napravim novi program koji će da upravlja tim disketama da biste vi mogli da čitate podatke. Ja, mi imamo sve snimljeno na da traci. I mi kaže, dobro, dajte mi. I tako je otišao. I onda je sutradan kad je došao, tražio je od mene, dajte mi sve pristupne šifre. Ja sad, poenta, na kraju krajeva sam ja podvukla crtu i rekla, moram ovom čovjeku da objasnim, jer ne mogu ili da mu se smejem, ili da mu kažem da priča glupo, ili da ga uvredim, mislim, ne znam šta. Vi ste žensko pa imate strpljenje, ja se tako ne bi ponašao, iskreno. E pa da, pa dobro. Vi ste dama ipak, to je već mesecima onako trajalo. Pa znate koliko sam dama? Da prvi moj susret je da me uvede jedan od tih istražitelja, da kaže uđite tamo, sedite tu, da mi beli papir i olovku, sedne preko puta meni i kaže piši. Molim, da. To niste pisali. A zaključao je vrata od kabineta. To je prvi moj damski susret bio sa policijom na Kipru. I onda ja kažem, a šta da pišem? Piši gde su pare. Eto, to je njihov stav bio. Ja nisam o tome pisala. Nisam o tome pisala. To je strašno. To strašno poniženje i maltretiranje. I te pretnje, znate, Dene, da, pa to ne znate da li da se smete? Ne, to nije više smešno, to je bez... Kad on meni kaže, ja ću vas da deportujem, pa kad stignete u Beograd, onda ćete da... Te kako ćete da pričate? Ja kažem, izvinite, kako da me deportujete? Kako kažem čovjeku, jesi ti normalna čovječe, mi smo na Kipru. Na osnovu čega ćeš ti mene da... Pa onda nije dosta deportuje. Pa mogu da me kidnapuju. Pa ću ja da propričam. Bolje sad da pišem gde su pare. Ono što vi pričate, jako me posjećaju na komuniste 44. i 5. kad su dolazili. Pa da, ali najstrašnije, da. To je taj stav. Taj ogoljeni pristup. Znate, zastrašivanje, ja ne znam, stvarno, kad je neko kriv, a iznenađen, možda se stvarno slomi, ali meni potpuno apsurdno bilo. Šta da pišem, šta da priznam? Ja govorim, ne vredi šta ja govorim, tu ništa ne vredi, da sve dokaze koje vi iznosite i pokazujete, sva njihova istraživanja, svi papiri, sve štampe, svi izveštaji, sve pokazuje da je sve u redu. A oni vas uporno tretiraju
kao kriminalca, pa ste ja sad, nešto se peru pare. Pritom, niko ne zna šta je izraz prati pare znači. Ja znam kako je nastao. Nastao je vezano sa američkom mafijom koja je kupovala, da bi legalizovala novac, kupovala ove veš mašine. Zato u Americi ima dosta velike veš mašine za pranje rublja i onda su bile jako jeftine. Jeftini, onda ljudima nije se isplatilo kući da drže veš mašine. Aha! Tako je nastalo pranje para. Znam iz istorije, 30. i 40. godina, tako je mafija prvo legalizovala. Zato je pranje pare, jer su u pitanju Al Capone isto. Ali, to što ste rekli, mafija legalizovala. Znači, da bi se nešto zvalo pranje para, te pare su prljave. Od čega su prljave? Od kriminala. Znači, pare koje se peru, to su pare od droge, od oružja, od šverca, to se pere, te pare. A vi poslovne pare, nema šta da perete. Ono što je u legalnim poslovnim tokovima i bankarskim, to je potpuno, kako da vam kažem, regularno. A pritom, non stop idu optužbe, to je najstrašnija optužba koju je Kipar doživao. Da je Kipar kršio sankcije, je to šta je naša petooktobarska vlast Kipru, koju štetu namela u međunarodnim odnosima, o tom ovdje niko ne priča, njih to ne interesuje. Ajmo, pitat ću vas neko, a kako su Amerikanci dozvolili da to radite, što ste radili, Amerikanci, Zapad i sve ostalo, kako je to bilo moguće na Kipru? Ne znam. Jel vi meni verujete da, reći ću vam kako smo se igrali mački miš. A maka to objasnite. Hoću. Kako, evo, to mi isto padne na pamet. Jer to je priča iz takozvanog insajdera. Jer, kako da vam kažem, ja kada sam ovde došla i kada sam čitala šta je insajder B92 pisao o Kipru, ja nisam mogla verujem. Koje su to konstrukcije? A vas niko nije zvao kao neko? Ne, nikada. Znači oni prave emisiju, nećemo, vi ste, tako reći, glavni akter, jel ste uradili toj banci i da vas neko zove samo da vas pita, da kažete makar da li je to istina, da li nije ono, da, ne, da. Ne, znate šta je najgori štos? U stvari, šta je najgori štos? Što na jednoj istinitoj mrvici, znači, a šta je istina? Istina je da se keš iznosio na Kipar. A sve drugo što se piše, istina je da je, recimo, da je banka imala svoje kompanije. I to je istina. Ali niko ne pita, ali kako, ali zašto, ali zbog čega. Ne postoji novinarsko istraživanje. I šta je, eto, šta je bilo? Postoji samo spin. Keš, znači ono što smo pričali, to su ove platni promet što trebaju firmama, a banka ima svoje kompanije, zašto? Pa evo, reći ću vam, zato što, kako da vam kažem, Amerikanci nisu dozvoljavali da banka radi. Znači, ne može banka da radi. Zvanično, ne može banka zvanično da radi, ali može neka firma. Mi smo otvorili offshore kompaniju koja je, znači sad banka je otvorila offshore kompaniju, ali sad na neko ime. To su obično bili advokati, obično. I sad ta kompanija, mi radimo samo ono što sme da se radi, znači isplaćujemo plate, ne znam, plaćamo troškove i tako. A ono što se radi, platni promet, to radi ova kompanija. I naravno, u roku od 2 dana, se sazna da ta kompanija pripada banci i počinje pritisak na kompaniju. I neko vreme, koliko može, ta kompanija radi, dok ne dođe do zatvaranja te kompanije na zahtev Amerikanaca. I onda krećete i ovo na... Oni pre nego što su je zatvorili, mi smo otvorili novu. I sad kaže, banka otvorila desetine offshore kompanija na Kipru. Pa zato ih je otvarala. Ali ih je zatvarala. Pa da. Ali to si zaboravila. Ali ako ja nemam stvarno nemam objašnjenje zašto su Amerikanci dozvolili, ti anglosaksonci, jel, zajednički, zašto su dozvolili da se uopšte platni promet obavlja. Ja mislim, pošto je to bilo, kako da vam kažem, to je toliko, to su takve mrvice bile, tek koliko ovako iznad nosa da se ne utopi privreda. To je jedva nekako funkcionisalo, pa niko se ovde ne pita kako su isplaćene plate. Odakle, kako je živela prosveta, zdravstvo, od čega je to sve, kako je to funkcionisalo kad nemate platni promet, a nemate keš. Kako bi to išlo? Znači, ja mislim da je to tim zapadnjacima bilo potpuno nebitno. To što mi tako, znate, ono, kuprcate se malo. U tom nekom globalnom planu njihovom, koji su oni onako
stopu po stopu izvršavali. Ovo sitno, to što se događa, to je njima bilo nebitno. To je ono kao mrežom kad idete pa prođe voda, ali važno ribu da pokupiš. Tako je. Tako da ja mislim da zbog toga to je ove, nisu to oni nama dozvoljavali, nego nije njima to toliko bitno bilo da bi oni sad na to trebali da gube energiju i vreme. To je bio potpuno, ja mislim u tom smislu da je, jer znate kad pogledate u samoj Nikozi, Kulicka i Nikozija, pa Kulicki je da kažem City, gde su kao jel, glavne banke i tako, pa to mi je jedna ulica kao četvrtina Knez Mihajlove, ne znam i da li četvrtina, 150 metara. I sad na tom prostoru koliko vi imate poslovnog sveta, da, na koji se svi se znaju, sve se zna. Mislim, na Kipru se zna šta ste danas kuli za ručak u svakom selu, a ne da neko sad može nešto da švercu ili da radi, a da se to, da se to može sakriti. Nema šanse nikakve. A pritom, ja mislim da smo mi bili stalno i pod fizičkom prismotrom. E, to sam rekla kod gospodina Marića, da je to kada je koleginica ovako čaša sa vodom eksplodirala na stolu. Jer kada smo... Čisto, jedan put samo. Samo eksplodirala. Malo je povredila, nije, jer je malo dalje od nje bilo. Stakla ili? Staklena čaša, da. A mi smo u Kennedy Avenue, kada je banka kupila zgradu banke, jer mi smo pre toga bili u iznajmljenom prostoru, u jednom velikom stanu, i onda kada je kupljena zgrada, što je bila izvanredna poslovna odluka, mislim, mnogo smo štedili na ove, to je odlična i ogromna je vrednost bila, postala zgrada i jako brzo je rasla vrednost. Sada u toj ulici ima mnogo još banaka i poslovnih velikih preduzeća. Ubrzo, pošto smo mi zgradu otvorili, svečano su uselili u banku, iznad nas u zgradi se pojavi Aliko američko osiguranje. Odmah zgrada do nas. Oni su iznajmili taj prostor. I znači sad koleginica, evo ovako kako ona sedi, tu gleda ovako u Aliko i njoj je samo eksplodirala čaša. Mi uopšte nemamo objašnjenje da li bilo koji fizičar može da vam objasni da može staklena čaša puno vode da eksplodira iz čista mira. Mi smo ubeđeni da smo bili nečim zračeni. A druga priča koju sigurno znam od naše dece, jer naši momci su se družili, kaže mali kipar u sportu, isto mala grupa ljudi, svi se znaju u malom sportu. Američki marinci su imali te organizacije raznih sportova, nekih malih liga lokalnih i tako, i onda su naša deca učestvovala sa svojim školama ili ovako lokalnim klubovima. I družili su se sa marincima privatno, ne svi naravno, ali ta veza je postojala i jednoga dana kada su naša deca bila pozvana u taj stan da na kafu ili na piće, jer treba da krenu ne znam gde da igraju neki fudbal ili nešto, ti naši momci koji su ušli u stan, oni su primetili, pa je gospodin marinac takozvani navukao zavesu, ali pre nego što je navukao zavesu, oni su videli kompletna oprema za posmatranje i prisluškivanje je bila usmerena, a banka je bila preko puta ulice. Znači, sve je bilo usmereno prema banci. Tako da smo mi bili po stalnom prismotru. Kad smo kod Amerikanaca i sve, mene zanima ovo monetarni fond i Svetska banka vezano, odnosno naši krediti. A ispričajte mi, to mi je jako bitno, ono, vi ste radili nešto pametno, otkupili ste neke kredite, a onda... Yes. Gospoda koji su kao hteli da nam smanje dugove, šta su uradili? Ispričajte nam i to da pokažemo kako su i tako opljačkana država Srbije. To je tako jedan neverovatan detalj. Kada se otvorila banka na Kipru, tada je bila otvorena kompanija koja se zvala UBB Cyprus Investment Unit. To je bila kompanija koja se otvorila isključivo za trgovinu refinansiranim jugoslovenskim dugovima. Jer vi ne možete, znate, svi dugovi na svetu međudržavni i bankarski, ne može bilo ko da uđe u taj posao, nego samo registrovane i ovlašćene banke, odnosno kompanije. E, ta naša kompanija je bila registrovana za trgovinu refinansiranim jugoslovenskim dugovima. Zašto se kaže refinansiranim dugovima? Šta se desilo sa davljenjem Jugoslavije pod sankcijama? Više su zamrli potpuno ti, da kažemo, otplate dugova.
više potpuno, to ti su dugovi postali, kako da kažem, teret strancima. Nije bilo više otplate. I šta je počelo da se dešava na međunarodnom tržištu? Vrednost tih dugova je počela da pada. Znači, ako je dug, recimo, Jugoeksporta bio 3 miliona, to je naravno država uzela kredit, ali Jugoeksport, na primer, je dužan 3 miliona, odjedan put na svetskom tržištu možete da kupite za 10% manje. Pa 20% manje. Na kraju je to počelo da ide tako da ste vi u jednom momentu je došlo do 30%, pa čak i u jednom momentu za 15% vrednosti. Znači vi ste za, ajde da preteram, to je najdrastičnije, vi ste za 150.000 mogli da otkupite milion. Što je super za jednu državu. Kako da ne? Inače je sličnu operaciju radio Stojedinović pa Drugog svetskog rata, okupio naše industrijalce, bankare, a onda je pravio takvu politiku da obara naš dug i onda ga je kupovao spore. Pametne države tako rade, ili su Nemci 23. napravili ogromnu inflaciju da bi smanjili opterećenje svoje vraćanje dugova. Dobro, ne u smislu pametne države će iskoristiti takvu situaciju. I šta je uradila naša? Pa naša ta kompanija u okviru banke je na stotine miliona otkupila dugova, odnosno stotine miliona otkupljenih, a to su višestruko veći iznosi bili, to je bilo smanjenje državnog duga. I sva ta dokumentacija takođe, mi smo imali na četvrtom spratu odelenje, odnosno to su bile prostorije kompanijine, gde su sedeli ljudi koji su to radili, to im je bio posao. I gore je bila kompletna arhiva. I kada su došli, opet, jel, taj tim istražitelja, sada kada su došli povodom, jel, kompanije i otkupa dugova, oni su meni rekli da to pakuju i nose u Beograd. Ja znam da po zakonu to ne mogu da uradim. Otišla sam kod kiparskih advokata i rekla šta im je namera, jel možemo da dobijemo neku vrstu odobrenja da tu dokumentaciju predamo. I ja sam napismeno dobila papir od advokatske kuće u kome piše da po kiparskom zakonu 5 godina originalna dokumentacija ne sme da se iznosi sa Kipra. Ali da može da se fotokopira, naravno, sva dokumentacija može da se kopira, da se odnese. Ja sam to odnela u banku, nisam rekla, moram da priznam istražiteljima da ću da idem da proverim. Ali sam rekla da koliko ja znam po kiparskom zakonu ne sme da se iznose originalna dokumentacija, da mogu imati problema recimo na aerodromu pri takvoj operaciji. I onda sam im donela taj papir, zvanično, službeno, on je i ostao tamo u arhivi. Međutim, odgovor naših istražitelja je bio da oni nemaju vremena da se to fotokopira, da će oni ipak da nose arhivu i odneli su. Pošto je taj posao takođe bio automatizovan i ja sam često, kao što smo svi radili sve i svašta, pogotovo unos podataka, to znate kad je neko bolestan pa fali u odelenju, mi smo imali jako malo ljudi, to nije bilo ono da 5 ljudi radi jedan posao, nego jedan čovjek radi 5 poslova. Tako da se dešavalo da čak i ja unosim knjigovodstvene podatke. Prosto onako sedite kao operator i unosite podatke. I znam sigurno, to mi je strašno bolan detalj. Bolan detalj koji, to sam u knjizi napisala, jako bih volela da mogu da saznam da mi to neko demantuje. Jer ako je to tačno, to što sam ja čula od prijatelja iz Narodne banke, ako je to tačno, onda znači da ko zna šta sve još nije u redu. Jer meni je rečeno da, sad zašto, izvinjam se, imam tako negativan stav prema Sloveniji, zato što, kako da vam kažem, u smislu izdaje države, eto tako, bezosećajne izdaje države, a znam kada nije tu bilo milijarde kod kompanije i transakcija, to bilo je na desetine, ali znate kada unosite podatke po nešto i zapamtite, znači ja znam kada je konstatovano u kompaniji da su Elanovi dugovi u potpunosti otkupljeni. Znači Elan više nije u masi, ne postoji dug Elana prema stranim poveriocima. Međutim, iz Narodne banke su mi prijatelji rekli da je Elan u masi za... Što bi srpske firme otkupljile, srpska država otkupljile, vraćala dugove Elana? Ajte, pitajte, jugoslovenska firma. A pritom, ne, Elan više nije slovenačka firma.
Dobro, Elan je sad privatna firma u Austriji. Ne, ali što bi mi, to je bila ponos slovenačke industrije, što bi ja kao srpski državljanin ne otplaćivao nikove dugove. Ne znam. To je moment kada smo mi još uvek, kako da kažem, nije pokidano sve. I kada je u tom portfoliju bilo jugoslovenske kompanije. A inače je situacija bila, to sam isto čula, znači to nemam papir da vam to potvrdim, ali to je taj detalj koji ste vi u knjizi videli, kada su stranci seli sa našima u Narodnoj banci da sravne, znači da se, to su bili oni pregovori sa Pariskim londonskim klubom, da se vidi koliki je dug države prema stranim poveriocima, tu se pokazalo neslaganje. U našim papirima je bilo mnogo više smo dužni nego kod stranaca. Ispalo je da smo... I ja mislim, što ti stranci ne bi, aha, niste nam dužni 2 milijarde, dužni ste nam 4, fino 4. Koliko smo bili ispali... Ako je to tačno, a to kažu ljudi iz Narodne banke, ako je to tačno, to je jedna strašna stvar. Da to ide u paket onih zločina, da je 5. oktobra Srbija bila dužna, kad se izdvoji samo Srbija, 5 milijardi, pa onda 2012. za vreme žutih smo stigli do 25 milijardi, a danas smo dužni preko 40 milijardi zvanično, što se zna. Dene, zamislite vi koji je to red veličina. Ne, to je dokaz koliko je ova zemlja zadnjih 20 godina pljačkana. Ali... A Jugoslavija se raspala zbog, koliko ono, 18 milijardi duga, tako nešto. Pa da. 16, nazovimo. Cijela ona Jugoslavija koja je pravila... Ali sve je, apsolutno, taj tsunami koji je potopio, to je sve vezano korak po korak, sve je povezano zašto smo mi sad ovde. Jedan razlog je što smo budale, a drugi razlog je zato što su bitange došli neki na vlast. I sad... Nema veze sa Kiprom, ali vi ste spomenuli jedan slučaj koji je meni jako značajan, ali bojim se da se takva praksa dalje nastavlja. Možete samo da ispričate ono što ste doznali, naznak vezano u Moskvi, ono vezano sa deviznim rezervama, kako jedna banka koriste deviz. Nisam to ja doznala. Dobro. To imate zvanično. Dobro, ispričajte. Kori Udovički je osnovala anketni odbor. Ona je tada guverner Narodne banke Srbije. Jeste, Iza Dinkić. Iza Dinkić. Treće, to je Srbije i Crne Gore, tada je zajednička država. I postavila je pitanje, otkud devizne rezerve države u Vekzim banci u Moskvi. E sad, evo još jedno pitanje. Znači, Vekzim, Jugobanka je imala, ajde ne kažem offshore banku, ali imala je stranu banku u Moskvi, koja se zvala Vekzim banka. Beogradska banka je imala u Nikoziji stranu banku koja se zvala COB, Cyprus Offshore Unit. I sad Jugobanka u Moskvi radi isto što mi sa Kipra radimo. I 5. oktobar dolazi i sva pažnja, sav udar i sva halabuka i vriska je na Kipar i na milijarde na Kipar. Niko ne spominje Jugobanku Moskva. Gde je brat Slobodana Miloševića? Pa dobro. Dobro, ja kažem, nekako su braće, to zanimljivo u našoj istoriji. Ne znam. Ja, ako mene pitate... Dobro, ja to konstatujem. Ako mene pitate, ni Jugobanka, ni druge mešovite banke. Jel vi znate da se iz Nemačke radio platni promet? Isto kao i sa Kipra. Naša mešovita banka. Mi smo se dovijali u svim državama. I ona nije brojila problem, ni ta Nemačka. Ne. Ni Franco-Jugo, ni Anglo-Jugo. Nije ni jedna mešovita banka. Samo Kipar. I znači Kipar momentalno zatvoren, čim su zatvorene ove 4 banke, a Vekzim banka radi do 2016. E, ali šta je zanimljivo sa tim? E, i sada. Znači, posle 5. oktobra, tajni sastanak, to se sve poslao, tajni sastanak u Vekzim banci Moskvi, gde se, između ostalog, ta banka preimenuje u Euroaxis. Znači, menjaju se ime. U tu banku, Dinkić koji je bio na tom sastanku, gde je, sem ljudi iz Jugobanke i Dinkića, bili su Lazarević i Hamović. Otkud sada privatna lica trguju strujom
u državi, ali to je odavno, to nije od 5. oktobra. To nije sad, od 5. oktobra. Samo čisto imamo činjenicu zanimljivo, da neka firma trguje sa strujom, da. Ima, a da Srbija u toj firmi drži, u njihovoj da. Banci drži devizne rezerve. I oni samim tim imaju i najbolje mogućnosti da... A zamislite vi sad, državne rezerve naše države se stavljaju u Exim banku, odnosno Euroaxis banku, kako se prime. Da. To je kao, kako da vam kažem, kao da ste u neku šparkasicu stavili kapital države. A nije, tu nema nikakav rejting, ni kredibilitet, ni ništa. To je jedna mink. E, i zato je Kori Udovički osnov. Ali, sad moram da se podsjetim. Ja stigla sa Kipra, predsednik anketnog odbora Aleksandar Vučić. Onda je valjda bio radikal, ne mogu da se setim. I ja se prenosi televizija. I ja sad sedim i čekam da čujem i slušam anketni odbor na čelu sa gospodinom Vučićem, koji postavlja pitanja gore nego bilo koje neuko dete. A znate komu odgovara? Prevejani bankari, koje su oni tu doveli da ih istresu iz cipela. To je 2000 koja treća? To je 2003. Da. 2003. ili 2004. Sad da. Treba videti kad je Kori Udovički... Aleksandar Vučić nema nikakve veze za Borkom Vučićem. Pitamo se, ne, sami palo na pamet. Ne, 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 isto prezime, ali... Dobro, to kao Zlatanović je ima nas mnogo, ne kažem ja... Mislim čak ni ono, da kažem, klanovsk grana. Da ne, meni je zanimljivo, pošto je otac Aleksandra Vučića radi u Narodnoj banci Srbije, pa da nije svoje. Nije dobro, sigurno. To. Nije sigurno. I sada, ali sad na to morate da dodate, ne radi se o deviznim rezervama i ne radi se o struji. Radi se o kako da vam kažem, Hamović i Lazarević postaju većinski vlasnici Euroaxis banke. A to je vezano za štedionicu. I sad, ako se seća, to je jedno od privatizacija i pitanja koje postavlja i svet. Jer sad kada kažete štedionica, oni su rekli da će da otvore štedionicu u smislu kao špar kase. To su govorili, jel, završili smo sa političkim bankarstvom i sada otvaraju pravu banku, ne banku, izvinjam se, štedionicu. A pritom nazivaju je nacionalna štedionica, a ona se zove, puno ime je, nacionalna štedionica povlaka banka, ali to povlaka banka je izbačeno. Nigde u narativu vi to ne čujete, nego čujete nacionalna štedionica. A u stvari je privatno preduzeće. I sada ta ista nacionalna štedionica dobija bez tendera, bez ičega, pravo isplate stare devizne štednje, milijarde. Sve mi je jasno. I na kraju, koja je sudbina te nacionalne štedionice, sada je ona tom dokapitalizacijama, jel, privatnim, državno vlasništvo se odatle izgubilo, privatnici su to dali FG banci i sada je to... vlasnik, znači preko nacionalne štedionice su uzeti poslovni prostori naših bana, a to sad je otišlo u FG. A što se kaže, urađena kombinacija i to je to. Eto, tako to ide. Za kraj, ono što smo rekli za Kipar, vaše iskustvo sa Kiprom i Kipranima posle svega. Znate šta, ja od kad sam došla, ja to govorim našim ljudima, to ne može da se ispriča kakvu, koliko prijateljsku ruku su Kiprani nama pružili. Kao, znate sad, kad smo tek došli, pa 90. godine, pa pitaju vas šta ste, a vi kažete Jugosloven. A oni kažu, pa dobro, Jugosloven ili šta, pa kažete Srbi, no, ako rašire ruke, servus. Oni su više znali da smo mi Srbi od nas samih. E, i sad naša sudba kleta 90. kako su išle sa ratovima, mukama i svim ostalim, isto ko njihova sudba kleta i 74. i pre 74. I sad, od prvoga dana našeg užasa, čitav Kipar je krenuo da humanitarnu pomoć da skuplja. I mi smo bili toliko, meni je to bilo jedno od najstrašnijih iskustava koje sam doživala u životu. Za moju državu mi skupljamo humanitarnu pomoć. Da. Mi skupljamo humanitarnu pomoć. To je bilo, recimo, evo sad da kažem, štand, to vam pričam kao običan čovjek.
štan na tom glavnom Eleftherija skveru gde mi stojimo i prikupljamo stvari. I mladi bračni par dođe i pita je li to za Srbiju, mi kažemo jeste i oni odu u prvu prodavnicu sportske opreme i kupe, to je ekskluzivna prodavnica bila, kupe dve perjane jakne koje su koštale basnoslovno. I nove tako izradnje donesu dečje jakne i donesu i stave za našu decu. Kada JAT, iz nepoznatog razloga, kada je JAT tražio novac da se plati 7000 dolara, verovatno zbog goriva i ostalog, ta strašne su teškoće bile, da je obustavio letove JAT jer nije više mogo da prevozi. Onda je Kiparska država organizovala čarter letove koje su prenosili pomoć. Kiprani su, to niko ovde ne kaže koliko naše dece siročića su usvojili. To vam kažemo, to je sad privatni aspekt, da kažem, koliko novca je sakupljeno i podeljeno našim ljudima, koliko su prihvatili naših izbeglica, koliki naši ljudi su tamo besplatno stanovali i besplatno poslovne usluge dobijali, da stanu na noge, da neku firmu, da nešto probaju da radi i tako. To je, kada je bombardovanje počelo, svih 79 dana, Kiprani su bili sa nama. To su se bacale jaja, flašice sa mastilom, i onda, kako da vam kažem, prvoga dana bodljikova žica je bila na trotuaru i ambasada je bila, mislim, demolirana, razbijena. Koja je američka? Američka, išarana, plavo, žuto, zeleno, crveno, preko noći oni pomere žicu preko ulice. I to se dobacivalo, dok na kraju nisu žicu stavili u park, pa sve ogradili da ne može da se priđe. A inače, celoga dana se zasipa ambasada, a sutra ujutru čista. Celu noć marinci peru i tako. E onda smo, išli su Kiprani sa nama pred rusku ambasadu. Sve zatvoreno. E onda smo vikali, ne bojte se, braćo, Rusi i Srbi su sa vama. Niko se nije pojavio u to doba. A ispred francuske ambasade isto su Kiprani išli sa hiljade ljudi, to nije 150 ljudi, hiljade ljudi. Ispred francuske ambasade smo im samo okrenuli leđa. Kako je Francuska bila. Svakoga dana su, to je sad priča i o našim ambasadorima. Znate, meni je sekretarica, ne znam šta ispričam, najveća stvar je bila potpuno neverovatna, znači ta državna pomoć Kipra. Da su oni nama omogućili da mi vršimo platni promet. Da su to prihvatili da preko njih ide platni promet. A drugi aspekt je naravno ova privatna priča. Što se tiče države, od prvog do poslednjeg dana su podržavali i banku i našu državu sve što su mogli, čak i politički. Čak i politički. A kako su im ovi vratili 5. oktobera? Svima. O tome smo pričali. Kako su im vratili? Tako da, kako da vam kažem, ja je drugi razlog zbog koga sam napisala, odlučila da to, prosto da pokušam da raširim tu priču. Jedna je ta strašna priča o 5. oktobarskim događajima koji su ekonomski i politički, šta je to, kakvo je to zlo uništenje naše države. Potpuno pogrešan kurs te, na tome se... Da, totalno izdaje i kolonizacije. Potpuno pogrešan, mi potpuno pogrešno sve radimo i tonemo sve dublje. A drugi razlog što sam napisala knjigu, to je što, mislim, naši ljudi znaju da smo mi, kao Kipar je bratska država i oni su napaćeni, znaju da su stradali i tako, ali ne znaju koliko naših siročića su usvojili i koliko humanitarnu pomoć su pružili. Svi tamo poslovni ljudi, od rent-a-car kompanije koja je jeftinije davala Srbima, od auditorske kuće koja je jeftinije radila Srbima, od konsultantske kuće koja je besplatno otvarala firme Srbima, sve, gde god da ste došli i da ste rekli da ste Srbin, oni su plakali zajedno sa nama i pomagali šta god su mogli i umeli. I to treba da se zna. Meni je toliko teško što nigde nema, ne da kažem zvaničnog državnog, nego čak i na alternativnim medijima. Neko će sad reći, to je davno prošlo vreme. Ne, tako stvar se večno mora da se pamti. To mora da se pamti. To večno mora da se pamti. A ono što ja prepričavam našim ljudima, kako Kiprani, znate kad je bila 74. godina?
Da. Kada vučete paralelu sa Kosovom i Metohijom. Ako vam kaže sad ovako, Kipar ima jednu planinu, tu Trodos, ali ono 2000 metara vrh. Aerodrom je udaljen od Nikozije oko 40 km. Kada je engleska kraljica posle mnogo, mnogo vremena dolazila u posetu Kipru, ta granica, kako je na kraju Turska je otela tih 30% teritorije, ona ide i preko planina. To je severni deo Kipra. Kiprani su danima pre dolaska kraljice napravili lanac. Ljudi su spavali na toj liniji graničnoj i kada je pre nego što će da sleti kraljica, znači kada je avion bio iznad Kipra, oni su se uhvatili za ruke, to je bio ljudski lanac, a u svakoj ruci je bila baklja. To je gore, od aerodroma do Nikozije, hiljade ljudi je stajalo i držalo parole i uzvikivalo. Svakog dana invazije, taj dan se obeležava. Oni su podigli crkvu za svoje nestale i za svakog nestalog zasadili po jedno drvo. Svakog Božića na glavnom trgu Eleftherija donese se jedan bor veliki, gde porodica zaveže sliku svog nestalog i mašnicu tu. Oni obeležavaju, svakog vikenda odlaze na zelenu liniju takozvanu i pevaju patriotske pesme. A na svaku godišnjicu invazije vi imate pola miliona ljudi, ceo Kipar je na Eleftheriji. To je primjer, dan danas, znate mi kažemo davno u prošlo vreme, dan danas oni se ne predaju. Zamislite da Kiprani kažu, pa dobro, severni Kipar je. Da, i kompromisno rešenje. Nema. Mi treba da vidimo taj mali narod kako se ponaša. A to je veliki narod duh. Veliki narod. I divan narod koji je nas prigrlio i toliko nam pomogao i to su naša braća. Bila je ostala zauvek. Eto, veliko im i večno hvala. Ništa, Mirjana, hvala vam za ovaj veliki intervju. Nadam se da će biti poučen i da će i drugi uživati kao što sam ja uživao kao voditelj i da će dati povoda nekim drugim ljudima da ispričaju i oni neku priču o Kipru koju znaju tada 90. godine, a i da damo povod nekim drugim ljudima koji znaju kako se radilo u finansijskom sistemu i šta je sve urađeno posle 5. oktobra i kako je uništen naš finansijski sistem da bi ga jednog dana obnovili, jel? Bez finansijske slobode nema ni ekonomske slobode, a samim tim ni naše lične i državne slobode. Hvala vam još jedan. Hvala vam puno na prilici. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bila Mirjana Čorlija, moje ime Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav!